nalazi se jednom od najljepših lokaliteta. Zapadna Makedonija. Iza mene vidite Marusko jezero. Poprosto se nema vidikovac, znači pogled je pred njim. Sam juče vidio najljepše stvari u životu. Rikavačkom jezeru, polovima u Kumirskom jezeru, znači ozbiljna priča, ljudi možete da dođe to, imate dole u opisu Igora, javite mu se da dođete da vidite ovo, ovo je pred, znači gledajte kakve naslage snega. Ovo sam viđao u Crater Lake-u u državi Oregon. Imate to i na našim planinama. Prolazite, evo ga, maj mesec, sredina maja. Gledajte kakav pogled. Lepota. Nemojte ovo da propustite, da ne dođete, javite se Igoru, imate opis. U opisu imate njegov kontakt. Da vidite šta je provod, idete do Blejte, Grčka, Turska, dođite u Makedoniju, na uživanciju, sad ćete vidite idem na kupanje, kako niste videli u životu, znači u životu. Evo, spuštam se sa planine Bistre, čuvena Bistra planina u zapadnoj Makedoniji, sa koga je predivan pogled na Mavrovsko jezero, gledajte, asfalt sve u fulu, okolo priroda, netaknuta, lepota, uživancija, ljudi, ne znam šta da vam kažem, oduševio sam se, obavezno da dođete ovde da vidite ove lepote. Idem na kupanje sada, puno iznenađenja, morat ću češće da dolazim u Makedoniju, a možda vidim neki lokalitet ovde, da kupim neki plac, napravim kamenu kuću možda, tu da je bio Skenderbeg, da se preselim ovde, tom ko mi se sviđa, dok ne odem za Izrael, naravno, u svetu zemlju, da imam ovde jednu gajbu i jednu u svetoj zemlji. Idem na banjanje, u banju. Pozdrav.